Čestitam. Pobeda ipak pobeda, bez obzira na to što je u nekim trenucima, pogotovo pred kraj, bilo neke nepotrebne nervoze, rekao bih. Ova ekipa koja se tek formira i ja sam te u šali da kažem da tek od danas počinje prvenstvo. Ajde, to sam ja rekao, ne morate vi. I u najavi utakmice smo rekli da je Zemun, bez obzira na svoju mladost, dosta organizovana ekipa i nezgodna i da su vrlo talentovani. U ovoj ligi ne postoji lak protivnik i svaka pobjeda treba da se ceni. I da se zasluži. Tako je. To, dobar nam je bio ulazak u utakmicu. Imali smo neke polušanse i prečku Kostića Milutinovića u prvom poluvremenu. Oni nam osim tog gola nisu uopšte pripretili prvo poluvreme, ali to je fudbal. U drugom poluvremenu eto, desilo se da smo odmah na početku uspeli da opet dođemo u vođstvo. Nije nam bio plan da se branimo, međutim, ovo tako su izuzetno fizički naporne i u nekom momentu ne možemo, jako bi htjeli da igramo drugačije, jednostavno ne možemo. Mislim da smo onako zrelo zatvorili, bilo je malo nervoze, falilo nam je da malo više prenesemo igru na njihovu polovinu, tu smo vrlo lako brzo gubili loptu. I Milošević je mogao ono da... Jeste, imali smo iz dva kontranapada dve dobre šanse, ali jednostavno, eto, nismo dali go. Čestitam igračima Zemuna na jednoj vrlo dobroj utakmici, a posebne pohvale idu mojim igračima zato što su danas stvarno opet bili na nivou, bez obzira što nije bilo lako, zaslužena naša pobjeda i već od ponedjeljka ćemo se na jednoj utakmici. Treba strpljenje vama, treba strpljenje igračima, ova ekipa koja se formira ponovo, da tako kažem, tako da u ovakvoj situaciji dobro se osvajaju bodovi, a igra će doći. Baš tako. Imamo puno, znate sami i Novajlija, neki igrači igraju konstantno, neki igrači se vraćaju iz povreda, plus yes, ti novi igrači, tako da ja sam optimista, zadovoljan sa radom na zalaganjem igrača na treninzima, treba nam samo vreme tako i je. Mislim da će to iz nedelje biti bolje. Neće preko noći. Tako je.